Ćao svima ljudi, ja sam Bajke, trenutno moj kanal i dobrodošli na moj kanal. Danas snimam DIY. Znate, od kada nisam snimala DIY, verovatno od prošle zime. Da, inače ja ne volim da snimam DIY videa, ali nešto mi je došlo u glavu. Da, zašto da ne, želim DIY video, tako da, snimila sam ga i ovo ćete vidjeti u mom DIY-u i svašta nešto. Mislim da će vam se dopasti zato što sam ga pravila i trudila sam se. I ako nešto budete pravili iz mog DIY-a, obavezno mi pošaljite sliku toga što ste pravili. Tako da, i neću više da odužavam moj video, hajmo odmah da pređemo. Za prvi DIY će vam biti potrebna ovakva daščica, tempera po izboru boje i sve što vam treba da bi obojili to. Bojite, bojimo i ovo je prelak DIY i na kraju vam kreda neće biti potrebna, ja sam pokazala da treba kreda, nego bolje uzmite ovo crno, mastilo valjda se tako zove i ja sam napisala love, a vi možete što hoćete. Za moj omiljeni DIY će vam biti potrebna navlaka za jastuk, flomasteri najbolje su u ovim bojama i neki sprej ili voda. Prvo nacrtate ovako flomasterima kao što ja pokazujem na snimku, a kasnije uzmete sprej ili vodu i samo pošpricate, tako ćete dobiti efekat ne znam nija čega, ali kao što vidite ispada mnogo lepo i baš mi se sviđa. A na kraju, samo kada sve to završite, DIY kad je završen, uzmete jastuk i uvučete u to i DIY je spreman. Ovo je, ja mislim, najlakši DIY od svih. Uzmete ovakvu šolju, čašu i ubacite vatu. I eto, meni je poslužilo za četke, mislim da je to mnogo slatko i cute. Ili možete da uzmete ovakve sjelice i da uvučete unutra samo za slike, ne savjetujem vam tako da gori jer pazite. Za ovaj DIY će vam biti potrebno nekoliko trakica, cveće, naravno nepravo i lepak i makaze. Uzmite prvo traku po traku morate i onda uzmete ovaj buket cveće i odsečete na male cvetiće i kada to sve uradite, zalepite kao što je prikazano na snimku, zalepite svaki cvet za pojedinačno i mislim lako zalepljenje, mada ćete sve vjerojatno malo ulepiti i eto kada vam je to sve spremno možete da odete kod svog dida gde se to, da pre toga morate da izmerite i da ne zaboravite da zalepite i gore i dole da se cveće ne bi samo dole okačilo i onda uzmete selotejp i samo zalepite to uz vaš zid. I eto. I eto ljudi, to je bilo sve za ovaj video, veoma se nadam da ti se svideo, a ukoliko jeste, mislim da bi bilo red da lajkuješ ovaj video zato što, mislim, čisto tako, lajkuj i subscribe se dole na moj kanal zato što da ne propustiš moje nove videe jer ja ih postavljam svakog petka za one koje nisu znali i puno vas volim, follow me na Instagramu i to je to, više od tebe ne tražim više ništa. Da, a mi se vidimo sljedećeg petka. I za vas se za sljedeći petak sprema nešto jako interesantno. Sve ne možda baš ne za sljedeći petak. Uglavnom da, sprema se nešto jako interesantno za vas i nadam se da će vas vidjeti. A ja vam šaljem poljubav za kraj! Puno, mnogo ljubavi! Ćao!
back to when I had you.